Beži. Dobro vam dan, dobrodošli na Udinicu Zvezdana neba i zaista večer što je... Dobrodošao, Kiki, dobrodošao. Da te vidim šta je to, da ne mraza, da vidim koje to kugle. Jelka, ukras, jumar, da te potni. Popiljamo mi na ovakve... Da vidim da ne mraza sve. Crnu masku. Da te vidim, da te vidim što je bilo do pa kopi. Hajde. Odlazi se, odlazi se, sve jedno. Ziki, još ti se slikam pored jelke. Ziki, pored jelke. Hoćeš da se slikam pored jelke. Sad ga treba opet uhvatiti. Oni se zvali mreže ovakvim akcijama, to veoma znate. I zato je za taj način da se... Moje šajte grupe, to vam zdravim vam. Nećeš me da malo... Nećeš se da van. Evo Jelka. Gore, idemo gore. Možemo da se pojavi. Zato je ukras treba da sam to. Ali to, najele spala. A da li se on torbica kukop makar? Sve tu pese. Sve tu mese. Hot. Veoma sport. Medina, gde si? E, čujem vas. Evo nas, dobro ćemo svi. Gde si? Gde si moje? E, čekaj. Ja neću da kupim tako, da tam je ovo. Dajmo tako da vidiš. Ove mi se sviđaju. Sviđa ti se torba, kako on bor. Pruži se, pruži se. Ne znam, da li uzem ima u vidu onu jaku. Sećate se da je to kofer do jaknu bude tvar najs. Ajmo na reklamu. Toliko u ovom epizodu, uvijek ne, do tako. Prijatelj da vidim sledeće.